Dobro jutro iz dvorišta osnovne škole Dušan Radović. Dvorište je tokom letnjeg raspusta pravo gradilište i radno je tokom ovog leta u ovoj školi. Dvorište je otprilike površine nekih 2 hektara i nije bilo većih ulaganja u rekonstrukciju ovog dvorišta od samog početka rada škole 1964. godine. Kako napreduju radovi, ovog jutra pitam direktorku škole Natašu Branković. Direktorka, dobro jutro, i eto na samom početku da kažemo kako napreduju radovi koji su počeli početkom letnjeg raspusta. Dobro jutro. Pozdrav svim slušalcima i gledalcima televizije Pirot. Jeste od 64. godine, od kako postoji škola, znatnih ulaganja u dvorište nije bilo. Gradska uprava svake godine školama znatno pomaže oko investicija raznih i materijalno i u svakom pogledu, tako da ove godine znatan deo izdvojila zajedno sa Ministarstvom privrede za uređenje našeg dvorišta. Radovi napreduju dobro, znači intenzivirani su u zadnje vreme, tako da se nadam da do početka školske godine budu završeni. Sudeći po slici koju mi možemo ovde da vidimo, dvorište će potpuno drugačije izgledati i negde će i učenici u novoj školskoj godini doći u potpuno drugačiji ambijent nego što je to bilo sada na kraju ove prethodne školske godine. Šta se sve konkretno radi u dvorištu? Za uređenje školskog dvorišta škole Dušan Radović postoji ceo projekat. Ovo je realizacija prve faze projekta u kojoj će biti dvorište osvetljeno, urađen je hidrant, radi se parking koji će biti na početku škole, tako da neće više moći da se priđe do ulaza i do dvorišta automobilima. I takođe biće zamenjeni rekviziti na terenima i popločavanje i ravnanje terena. Do kada bi trebalo da budu završeni radovi u okviru ove prve faze? Pa sada do početka školske godine. Šta nas očekuje od radova u toj drugoj fazi i šta je planirano? U drugoj fazi je ostalo da se ogradi dvorište, velika je stvarno površina, tako da nije to baš mala investicija. Takođe, mobilijar je tu planiran, kante, korpe, klupe i dečje igračke. Koliko je sama ova investicija značajna za školu? Pre nekoliko godina zamenjena je stolarija u školi, kada govorimo o unutrašnjosti. Sada ova investicija što se tiče dvorišta opet drugačije nešto i nešto što doprinosi boljem izgledu škole na kraju krajeva, ali pre svega bezbednosti kako samih učenika, tako i zaposlenih. Jeste, dvorište je baš bilo ruinirano, samim tim što neće biti više rupa, što će biti sve ravno, popločano, što će biti park na početku škole, bezbednost učenika će biti dosta poboljšana i zaposlenih takođe i imaće isto sadržaje, uživaće, učiće u lepom ambijentu, radi se jedna učionica za starije razrede na otvorenom, za mlađe razrede već imamo. Kada govorimo o predstojećoj školskoj godini, koliko će prvaka sesti u školske klupe u vašoj školi od 3. septembra? Pa nažalost, govorili smo već o tome, ove školske godine 60-ak prvaka je manje na nivou našeg grada. U školi Dušan Radović će biti 2 odeljenja prvog razreda. Koliko ovaj smanjen broj učenika, odnosno prvaka, dakle na nivou grada, utiče i na odeljenja, na isturena odeljenja u pirotskim selima? Vaša škola ima odeljenja u 6 pirotskih sela, 2 osmorazredne škole. Pa jeste, i na selima se jednostavno sela polako sama sebe gase, sve je manji broj dece, tako da tamo su kombinovana veća odeljenja, pa mnogo ne zavisi da li ima prvog ili četvrtog razreda, to su kombinacije. Šta se dešava sa prosvetnim radnicima, jer samim tim što se smanjuje broj odeljenja dolazi i do tog nekog tehnološkog viška kada govorimo o zaposlenima? Sve je povezano, znači čim je manji broj dece, smanjuje se broj odeljenja, učitelji su prvi koji su ugroženi, zatim za 4 godine su tu ugroženi svi nastavnici, jer jednom odeljenju od 5. razreda prede 18 nastavnika. Tu su i pomoćni radnici, stručni saradnici, takođe broj stručnih saradnika je određen prema broju odeljenja.
Hoće li doći do neke preraspodele fonda časova ili kako će se ovaj problem rešavati ili imate neke informacije? Pa mi intenzivno se dogovaramo, imali smo juče sastanak svi direktori okruga i gledamo da ljudi ne ostanu bez posla, ljudi koji su u sistemu, odnosno primljeni na neodređeno. Hoće li od septembra nastaviti i da radi produženi boravak u vašoj školi? Jeste, nastavit će da radi. Mi smo tražili još jednu grupu. Izuzetno smo zadovoljni kako je produženi boravak radio prošle godine. Interesovanje je baš veliko kod roditelja i kod dece. Deca su zadovoljna i srećna. Tako da smo pisali u ministarstvu da nam odobre još jednu grupu produženog boravka. Samo još jedno pitanje da se vratimo kratko na ove radove. Kolika je vrednost ovih radova kada govorimo o prvoj fazi? Vrednost je oko 27 miliona. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. Eto, Borivoje, čuli ste, dakle, u toku su radovi u okviru ove prve faze rekonstrukcije dvorišta osnovne škole Dušan Radović, koje finansiraju grad Pirot i Ministarstvo prosvete. Čuli ste da će i 60 prvaka u ovoj novoj školskoj godini sesti u školske klupe u ovoj školi. Studio.